Igramo rečenicu koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Dakle, rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Izvolite, gospodo. Nalazimo se na 30 metara nadmorske visine, što je najveća visina u istoriji vazduhoplovnog saobraćaja. Izvolite. Poštovani putnici, govori vaš kapetan, nalazimo se na 50.000 metara nadmorske visine, a pritisak je veliki, ali neće im proći i ovaj avion nije kao što su raniji avioni bili, da može svako da ga pritiska. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Govori vam vaš kapetan, prvo ću vam dati nekoliko informacija o letu, a posle ću podeliti sendviče jer ovde sve moram sam da radim. Ajde, Niđo. Alo, Siniša. Ovu pistu, za koliko možemo da asfaltiramo? Poštovani putnici, naravno da je bilo turbulencija. Šta sada radim? Duzem konopče ovde da se obesim. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Poštovani putnici, govori vam vaš pilot, kopilot, stjuardesa i navigator. Neće meni nikakav evropski toranj da govori gde idemo. Ja najbolje znam put. Ajde, Niđo. Poštovani putnici, slećemo na Mauricijus. Evo, pitam vas, je znate vi gde je Mauricijus? Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Dečko, nemoj mnogo da mi pametuješ, nego kopilotiraj tu. Ja sam završio višu trenersku za ovo što radim. Dobrodošli na let kompanije Air Vučić. Ne, ovo nije moj avion. Ja imam samo platu, avion iz fundusa. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Da je pilot? Da. Svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo. Možda bi rekao, ne veruju i dole. Ovde vaš pilot, Aleksandar Vučić, u slučaju opasnosti, prodali smo sve pojaseve za spasavanje, tako da svako dobija po 20 evra. Red N, sedište 1. Molim vas, poštujte moje pravila na ovom letu. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Sačekaj, Niđo, Periša ti je ušao u liniju kretanja. Sam vidio, izvini. To radi namerno, zato što nema obzira nikog. Tu je kontrola leta zato. Tako, ali tu je tvoj toranj, ovde, ne brini ništa. Sa ove visine se uopšte ne vidi kakav sam užas napravio. Izvoli, Niđo. Ne brinite se za ispravnost aviona, jer avion, to sam ja. Rečenice koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Ma koja vaša kontrola leta, bre? Jesam lepo rekao da ću sam da sednem u avion i odem po respiratore. Dobro, ili imamo još nešto, to je to, a? Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.